Dobro. Mi smo zaključili da nam treba bina kada imamo ovako panel diskusiju, pošto nas verovatno ne vidite iz zadnjeg reda, ali nema veze. Pozdrav svima, dobrodošli u Inspira Hub na meetup, panel diskusiju vezano za freelance poslovanje i tema koja uvek proizvede najviše interesovanja. Pre nego što krenemo, podignite ruke, ko već radi kao freelancer? Dobro. Ko želi da radi kao freelancer? A ostali? Nije trik pitanje. Imaju sigurni posao koji mi dođe. Meni je moj profan na fakultetu rekao, kaže, uvek ima 10% ljudi koji su promašili salu. Sad, ovde je malo više od pola, tako da vidjet ćemo. Sa mnom su Radivoj, Nikola i Boris, koji su dugogodišnji freelanceri. Imamo jednog programera i 2 dizajnera. Ideja je da ih vi pitate pitanja. Ja sam spremio neka pitanja, ali bi voleo u bilo kom momentu da nas prekinete, da postavite vaša pitanja i njih trojica su tu da zapravo odgovaraju na šta vam padne na pamet, osim pitanja o financijama. To smo rekli da nema. Postojići? Da. Na ovoj panel diskusiji. Zezam se, možemo da pričamo nešto malo o tome, ali nije stvarno fokus na tome. Ja ću da počnem. Ćao, momci, kako ste? Ćao, super. Super. Radili ste danas već? Jesmo. Kako ko? Šta je video si nas? Jesmo. Kažu da freelanceri su zabušanti, da imaju puno vremena, da, piju kafe po gradu, rade 2 sata dnevno. Je li to istina? To je to. Pogodio si. U mom slučaju, da. Rašo, šta ti misliš o tom? Pa do 100%. Jako puno vremena provodim u gradu i ništa ne radeći. Dobro, a sad ozbiljno? A sad ozbiljno, jako puno smo ovde i ne izlazimo u grada. Dobro. Ajde, ja ću da postavim jedno pitanje svakome, pa ćete... Šta vas je uopšte motivisalo da odete u posao kao freelanceri? Boris. Šta me motivisalo? Pa, pravo da kažem, reč freelancer nisam čuo sve do 2012. godine. Tad mi pojam kao freelancer totalno bio nepoznat. Odlučio sam se bavim time, zašto sam od uvek imao želju da crtam, da se bavim nekim dizajnom, da li umetnost kao likovna umetnost ili nešto tome slično. Pa se jednostavno našao nišu kao grafički dizajner da se bavim time, zato što volim da radim to, samo mi treba da znanje alata, naravno, kao Photoshop, Illustrator ili drugi programi. Svidjela mi se da je ta sloboda što dolazi kao freelancer, kao što samo free zvuči u imenu, zato što možeš da diktiraš sebi tempo kojim ćeš da radiš, koliko klijenata ćeš da radiš i za koji novac ćeš da radiš. I to me najviše privuklo na neku ruku, ta generalna sloboda. I od tad nisam pogledao drugo poslovanje, da radim za neku agenciju ili neku tako, bar ne u Srbiji. Jednostavno mi ta sloboda mnogo značila da mogu da se fokusiram čak i na svoje neke privatne projekte koje radim radi sebe, da poboljšam svoje znanje. Tako da ta sloboda mi je... Kad kažeš to, radio si negde pa si otišao u freelance ili si ono... Ne, nisam apsolutno uopšte radio kao uopšte dizajn, čak nisam nešto provodio puno vremena za kompjuterom, ali od bliskog prijatelja sam saznao za freelance termin i onda sam odlučio da vidim šta bi ja mogu da radim. Međutim, u srednjoj školi sam nešto malo oko Photoshopa čačkao, pa mi je to nekako probudilo želju opet da krenemo na fakultetu time da se bavim. Čak smo i na fakultetu imali 1 semestar znanje Photoshopa, osnovno znanje. Tako da sam tu krenuo malo da čačkam, malo da pravim neke dizajne, nešto sa slikom da manipulišem i jednostavno tu sam našao želju za tim i... To je bilo pre koliko? Pa sad već 11 godina. Cool. Znači, od tada si jedan od nezapošljivih. Nezapošljivih. Što bi rekli. Nikola? Pa nas dvojica smo drugari iz Kupe, iz srednje škole. Tako da, ja sam za vreme faksa radio svašta. Znači, kao student, radiš na bazenu, ne znam nija šta, utovar, istovar, selibe, I u 4. godini odem na work and travel kao većina studenta koji tako u apsolventskoj godini ode. A pre toga sam saznao za freelance od njega i isto taj deo grafički mi privlačan jer sam i faks
isto tako dizajnerski upisao. I otišao u Ameriku sa ciljem da, ok, vidim, radim i zaradim, ali da kupim opremu koja bi mi bila oprema za rad freelance i da mi to bude prvi, jedini, primarni izvor prihoda. Tako da, u suštini, on mi je bio prva onako ruka koju sam pitao na kojim platformama, pa je rekao da je na Odesku i na Evansu, pa sam napravio profile, pa sam malo napravio neki portfolio. On mi nabacio prvog mog, kao ozbiljnijeg klijenta, on i njegov, nisu se više slagali, ili već šta je bilo, tako da, uglavnom, eto, tako je počelo. Ali meni je bila... Vratit ćemo se na to da se niste slagali. Ne. Tako da meni to bilo jednostavno, kao, posle Amerike sam shvatio jednostavno ne želim da radim za dinare, ono samo dolari, evri može i to je to. Devize. Kad kažeš, ostaćemo samo toliko, kažeš, bio ti je cilj da kupiš opremu koja ti treba za freelance. Da li za freelance treba neka posebna oprema? Pa, mislim, za grafički dizajn, ja sam kupio tada najjači laptop koji mogu da se kupi da je Windows, da nije Mac. Znači, najjači Intel i7 tada, najviše RAM-a što je moglo i najjača grafička koja je mogla u laptop. I sad samo sam morao da biram još marku i veličinu ekrana, pa sam izabrao najjači ekran, to je za laptop, eto, 17 inča. Laptop ima oko 5 kila, tako da nije baš portabilan je u odnosu na desktop, ali hoću da kažem da za programere ili nešto tako manje intenzivno, ili ako ste, ne znam, sad bloger ili ne znam, neko pisanje, možete mnogo skromniju opremu. Većina ljudi već to ima, nego ja sam teo... Ti si teo da se bezbediš za jedan period. Da, mislim, laptop i danas šljaka kod kuće, on je meni kao rezervni, kad idem na put, na njemu radim. Ne mogu da radim to što danas radim, 3D i to tako, ali za Photoshop, Illustrator, sasvim dovoljno. Dobro, to je isto otprilike vremena oko 11 godina? Da, 2013. 14. tad sam počeo. Full time i tada, da. Dobro. Rašo, kako je taj put teo? Ja sam prvi put čuo pre jedno 5-6 godina. Prva godina faksa u suštini, tad sam Borisa upoznao i onda on rekao da radi freelance. Sve nas je navuko na tu stranu. Njega je bitno da znate. To je. I pa to je bilo prema 6 godina, čini mi se, i tad sam čuo za freelance i kao da to se može preko neta raditi, šta ja znam. I to je tako stojalo jedno 2 godine, 3, da nisam ništa se bavio sa tim i da me nije zanimalo, nego sam bio na faksu, učio i šta ja znam. I posle toga se zaposlim i paralelno počnem da radim s jednim našim klijentom odavde, s tim da je ono sve bilo na preporuku, ja sam čuo ti radiš nešto programiranje i kao ajde da nešto napravimo. I to je tako krenulo i u suštini 2-3 godine stojalo, posle toga krenuo da radim. S tim da su bili naši klijenti i da nije bilo freelance kao preko platforme i šta ja znam, što opet nije da nije freelance, samo na preporuku je. I dok nisam, godinu dana sam radio u firmi i tamo sam dobio otkaz da sam paralelno radio i sa ovim i onda je to bilo borba sa tim da sad radiš za 2 klijenta u isto vreme i sve to i onda je bilo na koju stranu ću da odem i nastavio sam sa freelancom da radim i dalje. Tako da to je bio neki početak svega toga. I sad znamo da ti si počeo ono vreme Odesk, Freelance, Upwork posle. Ti si primarno Nikola na Fiverru, Rašo ti si... Da, s tim da je Fiverr 2014. i nastao, tako da ja sam bukvalno među prvima i napravio... Osnivač Fiverra. Early adopter, što bi rekli. Da. A ti si isto na Upworku? Ja sam na Upworku od početka, da. Kažeš da si imao problem sa stalnim poslom i tipa freelance klijentom, pa kao balansiranje vremena. Freelanceri obično imaju to balansiranje između gomile projekata od prilike. Kako je to posle teklo za tebe u freelancu? Uvek samo jedan po jedan projekat? Pa uglavnom ne. Malte nije od tog prvog posla kad sam imao stalan posao. Ja sam bio zaposlen i kad sam imao freelancu do danas imam 2 klijenta i kao uvek sam imao 2 klijenta, malte ne. Možda je bio neki mali jaz između, sam imao samo jednog, ali uvek sam gledao da imam još nešto što radim. 3, 4, 5? Mislim da 2 ili 3 da je bilo maks. 3 možda. Da. To je to. To su dugotrajni klijenti nešto? Da. U suštini uglavnom jesu. Jako malo projekata je bilo što su bili kratkoročni. Uglavnom su bili kratkoročni jer nisam te više ranije s njim pa sam batalio. Ali uglavnom sam vidio duže projekte, ne kraće.
Ajmo korak nazad, samo pre nego što vas dvojicu isto pitam za količinu klijenata, pošto ste vi u dizajnu svetu, pa pretpostavljam da je više od 2 klijenta u isto vreme. Ono originalno znanje da bi se počelo u freelancu, vi ste pričali da ste imali u školi dizajn. Je li to bilo dosta ili ste... Nije. To je bila neka blaga osnovna da krenemo u tom smeru, ali većinu znanja što sam ja naučio je sve putem interneta. Putem kurseva što sam nailazio, skidao sa interneta, YouTube, Google, šta god. To je meni bio izvor znanja i učenja. Je to bilo uporedo sa freelancom ili... Uporedo sa freelancom. Znači, kako sam radio freelancing i kako sam dolazio do projekata gde prihvatio sam, iako nisam bio 100% siguran da ću moći da ga uradim, onda sam gledao načine kako da to uradim, kako da naučim bolje alat. Pa sam skidao s tim i kurseve i tako sam uz korak s poslom i učio. Tako da i dan danas uvek znanje nekako proširujem, naučim nešto novo, vidim nešto novo, upotrebim to u sledećem projektu, zato što meni je to interesantno, vidim neke zabave. Nije dosadno učenje, da kažem. Dobro. Ninja? Takođe. Ništa, kraj. Pa, mislim, prihvatiš posao, možda znaš, ako ne, provalit ćeš ga i to je to. Mislim, najgore što može da se desi da ne uradiš i da dobiješ lošu ocenu. Najbolje što može da se desi da naučiš nešto novo i da dobro zaradiš, tako da. Rašo, za tebe, programiranje? U suštini krenuo sam, mislim, učio sam već u srednjoj školi i posle nastavio na VTŠ-u kod nas na tehničkoj i tu je bilo negdje početak svega toga, s tim da skontaš da to što naučiš na fakultetu je sve onako površinski na sve i svašta i zapravo se nigde ne uhvatiš nečega specijalno, da se to uzmeš i da naučiš kako treba. I u suštini krenulo je sa praksom u jednoj firmi i mi je to bilo jako dobro za mene tada, jer vidiš redovne projekte kako funkcionišu i kako oni rade i timovi i sve to. I tu je negde početak bio svega toga da zapravo radiš na realnim projektima i da vidiš kako sve to funkcioniše. Nije školski, samo napravim nešto, to radi, kao to je okej, kao nije okej. Imaš dosta toga iza svega. I da ono što mi je pružila karijera, i kažem u freelancu, je to što možeš da imaš bazu u nečemu. Sad primjer, ko zna za programiranje, ko ne, ali kao frontend i taj prednji deo, kako stranice izgledaju i šta ja znam, onako malo me zanimalo, ali nisam se nikad bavio samo sa time da bi mogao da uzmem posao u tome, ali sam kao u toj pozadinskom delu imao znanje neko i onda sam preko toga u suštini gravio projekte da bi učio i taj neki prednji deo. Bili su fleksibilni da možda prihvatiš to i ako hoćeš da učiš neku tehnologiju koju oni rade, da možeš to da radiš. I onda sam gravio za bazu neku. A baš dobro si počeo taj nastavak pitanja. U principu programiranje je jako širok pojam. Ti si počeo od back-enda pa si se interesuo za front-end, ali jesi našao neki put kojim si posle išao i si se specijalizovao u nečemu? Pa samo sam back-end radio svo vreme, s tim da zanimale su me neke te stvari za front-end, pojedini frameworks i onda sam imao sreće da nabodem 2-3 klijenta koji su radili, neke imaju navoli, da. Imao neki od tih frameworka koje su radili, ali su bili fleksibilni da nisam morao da budem stručan previše u tome, nego su imali kao vremena da savladam neke stvari i da uđem u to i da učim zajedno sa svim tim. Tako da uvijek je bilo da vidim projekat da kom ću moći da naučim nešto i da napredujem, ne samo da radim nešto rutinski. A kad bi nekoga savjetovao ko želi da uđe u programiranje i u freelance, odakle da počne i kuda da ide? Odakle da počne, ali da uzme jednu stvar i da... Pa recimo, kaže, zanima me da programiram, mislim sad pretpostavljam da već neko ima nešto malo znanja, ali ima i ljudi koji samo misle da bi želeli da uđu u programiranje, a to je opet, kažem, širok pojam, imaš od neko ko zna samo WordPress, pa neko ko je više backend, PHP, pa su različiti frameworksi, pa... Ali bilo šta od toga što uhvate da ih zanime da znaju nešto o tome i da mogu nešto da naprave, da krenu sa time i onda uporedo sa tim, ako mogu sa istim klijentom da rade na nekim stvarima pored i da istražuju da li ih to možda još nešto zanima. Jer ja sam svakom tom projektu imao tako, kažem, fleksibilnu stvar da radim to što je baza svega, lupam WordPress što su radili neki ljudi i pored toga ih zanima još nešto, tipa frontend malo više, neki framework za to ili za backend ili nešto da mogu da usklade sa tim, da imaju bazu u tome, ali da zapravo vežbaju i uče neke stvari pored toga. Tako da tu se negde šire i vidiš šta te zanima, šta te ne zanima, da li ćeš da ostaneš u tome ili hoćeš da se specijalizuješ za nešto drugo i tako da. Kod vas dvojice, dizajn, kad kažemo, svi misle dizajn je jedna stvar.
Je li jedna stvar, mislim ne dugme ono, u smislu koliko je jednostavno uraditi dizajn, nego da li ima posebnih, evo kao što smo pričali o programiranju, jel da više specijaliziranja na hoćeš raditi, mislim ja znam, hoćemo vektorski, hoćemo ilustracije, hoćeš grafički dizajn i tako dalje, jeste vas dvojica izabrali neki svoj smer, put, 3D? Pa ja sam krenuo sa kao opštim grafičkim dizajnom, šta god to znači. Znači, ako radi se UI, UX, radim to. Ako se radi štampani materijal, radim to. Ako se radi posteri, radim to. Ako se radi vizitke, branding, logo, sve radim. Dok nisam isfiltrirao i rešio šta mi treba, šta mi ne treba u životu. Izbacio sam sve što ima puno teksta jer imam disleksiju, znači, ne zanimaju me apsolutno nikakvi časopisi, romani, korice za knjige i šta ti ja znam. Eto, sad sam sasvim slučajno pre možda godinu dana uplivao u ove društvene igre. To je isto tako bilo kao nekom je trebala mapa, ja sam mape već crtao, pa ako bi znao da napraviš karaktera, pa znao bi, pa bi znao to napraviš na karti, pa znao bi. Mislim, meni to crtaš, ko crtaš sad da se štampa na karti. Ima se nekog klijenta kojem se rekao ne bi znao? Ima. Kada me pitao nešto potpuno levo, da. Da, dobro. Uglavnom, volim da probam svašta i onda da vidim da li je to za mene ili ne. I uglavnom, eto sad, što dalje se više iskristalisalo, ali težim ka 3D-u zato što manje konkurencija, bolja zarada i azijska strana tržišta teže može da obori cene. Tu je u 2D-u malo veći problem. Borise, gde si ti završio? Odakle si počeo i gde si završio? Odakle sam počeo. Pa Photoshop svega pomalo kao i Nikola. Radio sam, sve sam probao dizajna da vidim gde mi najviše leži, da je najviše odgovara, da mi se najviše sviđa. Do pre 5 godina sam prešao potpuno na vektor ilustracije i dan danas se time bavim, zašto mi to najinteresantnije da radim. Znači, faktički Photoshop skoro ni ne palim, više jedino ako treba neku sliku ili nešto, ali to je jako retko. Uglavnom, vektor ilustracije, pravim ilustracije za sajtove, aplikacije, znači ne pravim logo i tako neke slične ikonice za sajtove i to specijalne custom made ikonice. I tome sam već, 5 i kusur godina, to mi je portfolio potpuno i tu sam se snašao. Ti si jedno vreme dizajnirao fontove. Da, i to sam čak radio. Ali to mi je bilo nešto kao private project, nešto svoje privatno sam radio. Kako je to prošlo? Šta je potrebno za dizajn fontova? Prvo osmisliti font, naravno. Da li će biti ručni font ili potpuno kursiv, da. Ili jednostavno smisliti font koji je popularan na tržištu, znači istražuješ prvo fontove koji su najpopularniji, najviše kupljeni, najviše korišćeni. Pa onda praviš tu, naravno, vintage fontovi isto jako prolaze, znači uzmeš četkicu na papir i ispišeš svojom rukom slova, brojeve, znakove, kako ti umeš, znači ne trebaš tu fantazirati, skeniraš i pretvoriš to u font. Ima puno alata koji to rade automatski, ali ima i alata koji su koristili ozbiljni ljudi koji se bave dizajnom fonta, koji baš moraš svaki karakter posebno da smanjiš, povećaš, popraviš, pošto imaju i nodove male, pa onda da to bude dobro kad se ispisuje tekst. Znači tu ima i razmak između T i L i tako da tu ima, to je proces, jedan traje po, ne znam, recimo 2-3 nedelje osmišljavanja od praznog papira do konačnog proizvoda i onda imaš svoj font. Od toga može lepo, može da se fino zaradi kao da ode neka dopuna na freelancerski posao. I to je meni bila zamisla, pravim fontove jer mi je interesantno i onda da stavim na tržište da se to prodaje. I od toga, pa fino dobijem neku lovu da platim Netflix, Dropbox i tako. To je to, to mora puno fontova isto kao ljudi koji se bave fotografijom. Što više fotografija, veća zarada. Znači, ne možeš od 3 fotografije zaraditi nikako. Znači, što više na bazi, toliko će se zaraditi. Tako i fontovi. Pričali smo sa Rašom oko količine klijenata u isto vreme. Kako to ide u dizajnu? Kako to prišlo kod tebe? Pa kod mene, ja sam uglavnom uvek skakao s klijenta na klijent, ne zato što nisam se slagao s njima, nego jednostavno su klijenti tražili uslugu one time. Znači, jednom su došli sa nekim projektom, odradio sam i ako se jave se za mesec, 2 ili uglavnom se ne jave. Ja sam uglavnom tako tražio više klijenata, pa više poslova sam imao isto vreme, najviše što sam imao u jednom momentu 7-8 projekata. I sad to zavisi, neki su sa rokom, neki nisu, većina su naravno sa rokom.
I uspeo sam da baratam. Znao sam da mi je to prilike limit, pošto sam pokušao jednom sa 10 i nisam se lepo proveo. U kom smislu? Nisi spavao, nisi stigao? Pa nisam spavao, nisam stigao, izgubio posao, izgubio pare i tako. Znači, što svede to. Ničo? Pa mogu reći da sam imao iznad 10, ali to su bili ono, kako kažem, brzi, kratki projekti, ono, samo ubaciš u neki program, malo pretvori sliku u vektor i ono, za 20 minuta gotov projekat. Pa ako kažemo da takve projekte, da, mogu sam da imam i više od 10. Ali sad kad nađeš nešto, na primjer board game, 1 do 2 u mesec dana je sasvim dovoljno. Jer to, mislim, cijela jedna društvena igra ima toliko komponenti. Mislim, ono, kutija, pa ne znam, knjiga sa pravilima, pa sama tabla, pa karte, ovakve, onakve. To traje bar mesec, dva, tu nema mnogo. Tu može neki samo mali projektić sa strane da uleti, tipa, eto, ne znam, treba mi još, ne znam, mala vizitkica ili nešto tako, samo sitno da se za par dana završi, to je to, ali veći projekt je, kada uzmeš, moraš znati da kažeš ne. Ili daš jako dobru cenu, pa kad kaže da, onda kafa i udri, šta? Red Bull kafa. Dobro. To je ona veća cena, nadam se da neće prihvatiti, to je taj. To je to, ako prihvati, onda win-win-win. Win-win-win lose. Lose na kraju, ali... Dakle, 3 vina je lose, jel? Pa dobro, lose sleep na kraju, i to je to. Kad pričamo o dobijanju i dogovaranju posla sa klijentima, u različitim situacijama, pretpostavljam da je posebno različito za programere, posebno, čak i šta više, posebno za svakog klijenta i svaki posao posebno. Na koji način ste vi, hajde kažemo, neka prva iskustva i neka posle naučene prakse koje ste imali prilikom definisanja posla u smislu da veoma jasno znate u šta ulazite, da nema nekih iznenađenja na kraju, ono tipa ja sam prihvatio posao za, ne znam, x dolara, nećemo dinarima da pričamo, samo devizama, ali klijent je onda hteo i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i da li ste imali tako neka loša iskustva u smislu i na koji način ste posle to naučili da imate li neki sistem dogovora sa klijentom kada prihvatate posao, ovo radimo i posle toga se dalje dogovaramo, ovo sve ostalo je ekstra. Ajde, Rašo, za programiranje, ono, tipa ti si. Pa prvi klijent je jedini klijent koji sam radio fiksno i nisam imao pojma da pregovaram, nisam ništa. Ja sam kao znao, web shop se pravi, to je oko 2000 i to je to. To je klasična neka priča bila, s tim da nije bilo ništa, sad treba da se uradi to i to, nego je bilo kao neki opštu sliku sam imao svemu tom i kao, dobro, to je to. Ono, prvi klijent je bio, bilo mi svejedno, dok nije u jednom momentu. I onda to se razvuče, onda je posle problem kako naplatiti to više, jer si proje mnogo više vremena na tome i onda misliš da si završio sve i onda skonta kao, moglo bi još nešto i sad kao da li to naplaćaš dodatno ili ćeš u sklopu toga što ste kao dogovorili, pošto ništa nije bilo na papiru, nego sve kao. I posle toga sam prešao samo da radim na sat i to je to. I mnogo je bolje, mnogo je jednostavnije i meni. Jedino je tu problem da klijenti nekad nemaju poverenja da si ti stvarno radio toliko vremena, da li jesi, da li nisi, pojedini ti mera u minut, neke ne zanima ni sat vremena, da li si manje više pisao, tako da opet to je priča za sebe kad radiš na sat, neki ti mere tipu koju si stisnuo, neki ti samo upiši mi radio si sat, dva i to je to. Tako da mnogo zavisi od klijenata. To jeste tema za sebe i ja bih sad recimo pitao da za one koji još nisu naplaćivali za sat, kako uopšte, mislim, znam sa druge strane, sa klijentske strane, da ima oni koji imaju iskustva kao klijenti u unajmljivanju ljudi na sat, znaju otprilike šta rade. Oni koji nemaju, Nikola može da kaže njemu treba 5 sati za nešto, da ste u istom poslu, ti meni kažeš možda za 2 sata. Kako ja znam šta je realno? Pa to je problem što uglavnom sa klijentske strane treba da znaš da imaš taj deo koji treba se uradi i ti imaš neki budžet za to, otprilike. I onda se nekako u to može uklapati. Znaš, ja mogu da tražim jednu satnicu, on drugu, on će da uradi, na primjer, brže za veću satnicu, ja ću sporije, ali kao tražit ću možda manju. I onda opet tu je negde fora se uklopi budžet, ali sve zavisi od klijenta, koliko para ima da odvoji za tako nešto. Ali ti zapravo daš neku procenu sati koliko bi nešto trebalo da se uradi? U suštini sve posle što sam radio ne. Na sreću sam imao tako da su takvi klijenti bili da nisu bili striktni po tome sad koliko sati će mi trebati. Imao sam 2 takva klijenta s kojima sam zapravo radio na taj način.
ali dosta teško, jer pogotovo ako je neko pre toga radio u tom projektu već nešto i sad on tebi kaže treba nešto se uradi, a ti nemaš pojma kako je taj neko razmišlja i kako on radi, sad ti to treba nešto da izmenjaš. I onda to može da bude 2 minuta, može da bude 2 dana, kad ne znaš kako je neko radio pre tebe. Da krećeš sve iz početka, onda možda možeš da proceniš, jer sam sve postavljaš, sam sve znaš kako će da izgleda. Ali kad se uđe u tuđi projekat, onda je malo teže odrediti to sve. Dok ne uđeš, dok vidiš, proceniš, pa onda eventualno da daš, treba ti toliko ili toliko. Dobro, a je li dizajn isto na sat, minut, sekund? Može da bude. Može da bude, ali što se tiče mog iskustva, ja sam izbegao da radim na sat iz prostog razloga, zato što nije da se hvalim, ali sam vrlo brzo te sitne projekte radio i onda nisam uspeo mnogo da zaradim. I onda sam odlučio da radim na fiksni budžet, da se dogovorim sa klijentom, on mi kaže njegov budžet, ja kažem za koliko bi uradio i tu nađemo neku sredinu. I onda ja to kažem da će biti za, recimo, 3 sata gotovo, uradim za sat i po. Ne moram da znači koliko meni treba, da li ću ja njemu reći uradit ću za 15 minuta ili nešto, ali uvek je zavisilo, naravno, od budžeta, od klijenta, koliko mu to hitno treba i koliko sam ja slobodan da to odradim. Mislim, ako on došao ka meni, ako ja tražim njegov posao da radim, onda uglavnom sam uvek raspoložen na 3-4 dana da se posvetim njegovom projektu. Nisam radio na satnicu jer jednostavno jako, barem napor koji je tako da praviti screenshot ekrana tog momenta kad radiš svaki 10 minuta. Znači vidi klijent šta radiš, koliko si puta kliknuo mišem, da li radiš na njegovom projektu, u slučaju da siđeš sa njegovog projekta i radiš nešto, ne znam, otišao si na YouTube da gledaš neku muziku ili film, nebitno, on će to sve vidjeti, može da ti odbije to, smanji se satnica, samim tim se smanji koliko će vas platiti. Tako da se ja izbegao da radim na sat, jednostavno nije se po meni isplatilo. Mogu sam više da zaradim para, a manje da vremena potrošim ako je fiksno. I da više gledaš. I da više gledam? Da. Ali da se vratimo na ono originalno pitanje, znači imali ste neke loše iskustva sa klijentima u smislu tipa tražilo se jedno pa dodaj još ovo? Evo, upravo. Upravo? Posle 9 godina? Ne, imaš klijenta koji ti se javlja, lupam, 4 godine unazad radite sad, evo sad on konkretno radi štampa sportske dresove na veliko. I sad ima klijenta, ne znajući, ja nisam znao da je to njegov prijatelj, i kaže meni treba dres po uzoru na ovu limenku piva. Super, napravim dres, okej. Promenio ideju, hoće sad nešto skroz drugo, okej, promenim. Sad 3. put već menja ideju. Ja rekao, jesi ti svestan da ću ja da ti naplatim sad sva 3? Kaže, pa ne mogu ja ovo sad, zato što sam ja obećao drugaru da mu neću naplatiti dizajn. Pa rekao, on je tvoj drugar, nije moj. Tako da sad ti meni plati sva 3, pa mu njemu pokloni, ili mu reci da ja ne radim ovde za hvala lepo, mislim, a kao, radimo već dugo, kao nekad si mi davao kao bolje dilove. Pa rekao, da ti odeš u restoran, da naručiš picu, pa se pronesiš pa uzmeš burger. I onda se ponovno predoneš i uzmeš lazanju. Šta misliš da platiš samo picu ili sva 3? Mislim, tako, i onda sam rekao, daj mi broj tog klijenta, to je tvog prijatelja, da mu ja objasnim. I sad smo počeli meetup, pa ćemo da vidimo kako se završi. Ali obračun. U suštini, hoću da kažem da dešava se i posle 10 godina jednostavno ljudi misle da mogu svašta, jer kao na duge staze već radite i nikad nije bilo problema. Ne radi se tu nekim velikim ciframa, samo hoću da kažem da ne možete da dozvolite da vas neko voze, da uradite trostruko više posla za jednu cifru. Naravno, nije od starta uvijek bilo tako, svi smo mi u startu. Prihvatimo posao i čutiš, radiš i onda sitne sate radiš taj posao i nerviraš se i da ćeš stići i onda na kraju klijenti još dode, a nikako da plati. Ali nikako ni da ti pitaš, što se bojiš da ćeš ga izgubiti. A u kom jeste došli do toga da tražite tipa ovo je, sad na Fiverru imaš gigove, pa je veoma jasno definisano. Na Fiverru imaš sad fiksne u smislu pakete usluga i imaš kao custom da sam skrojiš paket. Ali opet skrojiš paket pre nego što neko prihvati. Da, ali ja kako radim, znači konkretno sad, na primjer, board game. Ti želiš da naručiš sad društvenu igru, nebitno kog tipa. Ja sa tobom zakažem obavezno, znači Zoom call, bar pola sata, sat vremena da ja vidim šta tebi treba, da ja vidim u kom fazonu ti želiš da budu ilustracije, sve to. Nakon tih sat vremena razgovora, ja sročim jedan mali PDF, pošaljem ti zajedno sa ponudom. A u ponudi stoji broj izmena, vreme, cena, sve što smo se mi na Zoomu već dogovorili, samo još u pisanoj formi
i ako sve ovo odgovara, a trebalo bi jer smo se već dogovorili, on samo treba da klikne accept, da pusti pare u onaj escrow i da to mene čeka kad ja završim. Sad, da li radimo po etapama? Uglavnom gledam da radim po etapama, zato što ako bi radio jedan projekat mesec i po dana i čekao novac na kraju, onda ja ne znam šta će da se desi i dobijem samo jednu ocenu. Ovako, ako potrošim, podelim to na više etapa, pa 10 karata i jedna etapa, znači jedna ocena i jedna količina para. Pa još 10 karata, pa onda kutija, pa onda pravilnik, pa onda tabla i onda na kraju dobijem 10 ocena, sve su naravno petice i onda čovek zadovoljan, ja imam više ocena i to je to. Dobro. Ali mora sve na papiru da bude. Kod tebe? Naporku je stvar kuckanja sa klijentom, pa kako se dogovorimo. Uglavnom krenemo odmah šta njemu treba, on sve izdeklariše svoje šta mu treba i ja kažem moju ponudu, dobro, ovo ćete koštati toliko. Uglavnom profesionalni klijenti pitaju koliko će koštati izmene, koliko će koštati dodatan rad pa se tu uvek dogovorimo oko cene. Uglavnom neki klijenti koji ne kažu ništa od starta, pa onda ti posle napakuju kad ste već sklopili kao ugovor, sad on ima moć nad vama, jer ako vi prekinete saradnju sa njima, može vama negativno ocenu i nećete biti plaćeni. I to je to. To vama na ovom profilu znači mnogo. Jedna loša ocena može da vam naruši čitav profil. Nažalost, tako je platforma, ne znam zašto je takav algoritam, ali ajde. I uglavnom, dogovorimo se sve u startu kroz četovanje, pre bilo kako prihvaćenje i čega, znači ikakvog ugovora, kad se sve fejno dogovorimo, znači imamo dokaz na četu, ako on nešto pokuša da slaže, da ne kaže da nije to tako bilo, ja imam dokaz četa. Ali nisam imao neprijatno iskustvo u smislu da izgubio sam možda 2-3 klijenta Ali kad kažeš, izvini, profesionalni klijent odmah pita za izmene, kod onih manje profesionalnih, to ne znači da oni nemaju dobre namere. Da li si ti u nekom momentu počeo da kažeš, ali da znaš izmene? Jesam. Počeo sam u jednom momentu jer sam shvatio da više nema smisla. Ne mogu ja, ako mu dam od starta da mu radim džabe izmene, on će mene do besvesti. Nije pojenta da džaba, nego samo nisu definisane. Pa onda da li definišeš, da li imaš neki set pravila koji definišeš? Da, bio jedan moment kad sam stao i rekao, izvinite, ovo će da skošta dodatno zbog tih izmena, ili prihvati ili ne. Ako ne prihvate tu saradnje, prekida se, platite mi što ste dužni i gotovo. Mislim, ja ne zavisim od jednog klijenta, kao što sam malo preko do 8 sam mogao. Ako jednog izgubim, nije mi smak sveta. Ali to je došao moment, posle ne znam koliko godina, nisam od starta tako. Od starta sam radio, daj što daš, sve. Znači i poslove, da sitne sate i ovo i ono što ne mogu, samo da bi zaradio, da bi nekako mogu faks i bolju opremu da kupim. Tako da, ali došao do tog momenta kad više nisam morao tako i samo sam presekao i to je to. Raša radi na tajmer, tebe nećemo sad dirati. Ti samo uključiš, kažeš, to sve može. Sve. Da? Vezano znači za sklapanje posla. Mene zanima, neki tipski ugovor postoji, ko to pruža? Vi nudite klijentu ili klijent vama daje neki nalog? Ovo je isključivo na platformama koje mi radimo, znači na Fiverr, Upwork, to su te platforme koje one same generišu taj ugovor kao platforma, znači oni naprave ugovor između tebe i klijenta. I taj ugovor ne sme da se, mislim, može da se prekine, može zahteva klijent, možeš i ti da zahtevaš, ali onda će doći do... A da li ste radili neke, evo sad kad već je postavljeno pitanje, neke ugovore koje su van, svi ste radili poslove van platforme. Jeste napravili neke tipske ugovore za vas ili ste radili na poverenju? Nađeš na netu šablon, staviš svoje nazive, ako imaš brand firme... U kom smislu šablon? Šablon usluga za dizajn usluge ili... Da, mislim sad ne piše tamo usluga za dizajn, ali imaš bukvalno kao contract agreement between freelancer and, ne znam, tamo, bukvalno googlajte, sad malo mora engleski možda jači, ali nema veze. I popuni se, ja sam još malo u Photoshopu sredio da malo brandirao da to liči na nešto što bi ja volao da predstavim klijentima i na kraju potpišite vi, potpisat ću ja i idem. Željka, imam ja još jedno dodatno pitanje. Da. Ovo ugovor, to sad jasno, a zahtjevi koje dobijete od klijenata, pošto vidim da tu onako ima neka slobodna forma, da li klijent zna šta želi u tom nekom strukturalnom smislu, pošto se inače to u marketing svetu zove pitch. Odnosno, vi treba da dobijete konkretan zahtev gde je sve lepo opisano kako on ima strategiju, komunikaciju, ko su mu klijenti,
znači kome se obraća sa tom porukom, jer nije dizajner taj koji stvara poruku, nego marketing. Da, jasno. Pa me zanima da li vi dobijete takav profesionalni zahtev ili tu postoji slobodna forma lutanja? Verujem da ste imali jedno i drugo. Meni nije na marketinška agencija bila... Ne mora da bude marketing agencija, recimo brand kada ti daje, da ti full brief. Da, pošalju, bilo je to, znači kompletno, ovo je definisan logo, ovo su naše boje, ovo su naši fontovi, ovo se ovako koristi, u tom formatu nam treba, rok je tad, nema probijanja roka, ovo je naš stil, pošalju nešto od ranije, znači... Formati. Sve dobijete, s njima najlakše raditi. Sa njima je apsolutno... Pa bude, mislim, 50-50 da kažemo. Kad bi bilo 50 su... Ti drugi 50, ako oni ne daju od starta, vi slobodno zahtevajte, mislim. Ako nemaju oni nešto što su iskucali ili imaju PDF ili neki Word dokument da vam daju, onda zahtevajte nešto konkretno da vam daju. Ne može, kaže, treba mi logo, pa dobro, kako će izgledati, za šta je, koju ciljnu publiku, za šta je logo namenjen, znači, slobodno treba da pitate, mislim, ne može... Nismo mi na dugme dizajneri, pa ajde, on će sad stisnuti dugme, ja ćemo stvoriti logo koji mu se sviđa na prvu loptu. Znači, a koliko se uplićete, izvini Olivera, koliko se uplićete u taj kreativni proces? Znači, kada ne dobijete te ideje, recimo važi i za, recimo, kad si radio sajtove, koliko i ti postavljaš pitanja klijentu ili samo kažeš nemam dovoljno informacija, treba mi više? Ili im pomažete u tome da dođu do toga? Recimo, pa poenta je da ako već i ne da neke smernice tačno i to da pitaš, jer kao radiš za njega i poenta je da što bolje to ispade na kraju. I neće na prvu loptu napraviti bilo kako, da posle ti ispravlja sve živo, nego od početka, to planiranje je dosta bitna stvar na početku, da se ima sve šta kako, koje, ako ćemo i boje o sajtu, nebitno šta, da se postavi što više stvari da bi se kasnije lakše odradila. I posle, ok, može da bude izmena i svi ti stvari, ali bitno je da, mislim, mora se dogovoriti o stavkama šta se radi. Iskreno bolje u tom prvom inicijalnom razgovoru, recimo sat vremena, potrošiti, pa makar i ne dobiti projekat ako se dođe do toga. Nekad ljudi dođu da ne znaju tačno šta im treba. Meni treba sajt. I ja rekao, ok, šta je sajt? Za šta nam treba? I onda dođemo kroz par pitanja i burgijanja kroz njihovu problematiku, shvatite da njima uopšte ne treba sajt, da njima sasvim dovoljan Facebook profil, nego da oni nemaju način kako da kače efikasno postove svaki dan da bi animirali publiku koju imaju. I onda im realno treba ne sajt, nego marketing menadžer i Facebook, Instagram kampanja. I onda u tom momentu kažem, ja nisam čovek koji u ovom momentu treba da vam pomogne, ali drago mi je da smo bar provalili šta je vaša boljka, jer mnogi dođu, neko im je šapnuo, a nemaš sajt, ti nisi ozbiljan ili ne znam ja šta. Dođu i misle da samo to nešto rešava problem, u stvari problem možda uopšte nije tamo. I mnogi klijente sam ja, da kažem, svesno izgubio, zato što jednostavno shvatam da to što njima treba i to što ja nudim uopšte nemaju veze s vezom. Ne nudiš marketinške uslove u tome smislu? Ne, mislim. Treba da završi ideju, pa onda to. Ali konsultantske može. Konsultantske od sledeće godine. Što kaže Nikola, bukvalno sat vremena potroši da se kuckaš sa klijentom, da iskopaš sve moguće iz njega šta mu treba. Znači, ako si dizajner, sad ne mogu za Rašu da kažem, ali za dizajner boja, fontovi, za šta je namenjeno, gde vamo, gde tamo, znači budi dosadan. Faktički budi dosadan, klijent je na kraju dana došao tebi kao pomoć, to je tebi traži pomoć, a ne da sad on mrzi ga da mu odgovori. I uglavnom uvijek provedem barem 20 minuta, 15, malo više, ajde, 15, 20, 30, da razgovaram sa klijentom, da vidim šta mu konkretno treba. Sad, primjer, u ilustracijama, ovo što sad radim zadnjih 5-6 godina, da zahtevam odmah da mi da, znači trebamo za sajt, ja hoću odmah branding book da mi se pošalje, da vidim koje su boje, koji fontovi, koja je ciljna grupa. I onda pitam koje ilustracije si vidio online, da ti se sviđaju, pa hajde prilike neku smjenicu stila da vidimo. I onda tako, kopam kroz razgovor, pa da vidim šta se njemu sviđa i odgovara. Kako, pogotovo u dizajnu, ali ima toga i u programiranju, baš kod sajtova, balansirate između kreativne slobode, koju recimo neki klijenti kao, došao sam kod dizajnera da mi napravi nešto lepo, ali opet, znaš, imam ja neki svoj ukus koji možda ne znam da ti kažem. Gde balansirate kreativnu slobodu i zahteve klijenta da to bude na neki način, ili sa druge strane bolje da postavim pitanje.
Da li je čak i nešto ružno prihvatljiv proizvod ako klijent to želi? Nažalost, da. Znaš kao, nećeš ga staviti u Znaš CV, kako ne ali... ide posle to Ne staviš ga u portfolio. Ne ide po to, ide u je fioku, daleko na kraj, da to niko ne vidi. To raditi, nisam ja to radio. Da, dobro. Bude toga, ali jednostavno ne možete proti zahteva klijenta. Ako on zahteva najružniji primjer što sam poslali, to će... A koliko se borite sa time da recimo, da Vrlo ubedite malo. nekoga da je ovo ipak bolja opcija za njega? Ne možeš, jednostavno... Da li se uopšte trudite to da radite? Ne, mislim, nije da se ne trudim, uvek pošaljem, uvek bar 2 opcije. Znači, nešto što znam da će da ide na njihovu stranu i nešto što bi ja više volao i kažem A ili B, pa biraj. I uglavnom izaberu ono što sam znao da će da izaberu, ako izaberu još bolje, jer onda ja već u mojoj glavi, ja sam to mnogo bolje razradio nego ono njihovo, jer ono ili ograničava ili jednostavno neki kliše ili je toliko već viđeno, jednostavno nema neku originalnost i onda meni kada je nešto interesantno, onda ja neću da kažem da ne mogu da spavam, ali i u snu ga vrtim i prevrćem i onda ujutru se budim s nekim rešenjima, dok, na primjer, što nešto uopšte me ne zanima i kao uradit ću samo da nešto imaju. Uglavnom to tako i, mislim, oni su zadovoljni, na kraju to bitno. A što se tiče, recimo, kreativnosti, ima toga i u programiranju, možda nije dizajn u pitanju, ali na način na koji je nešto izvedeno. Baš iz tog razloga više volim ove pozadinske stvari, jer nema šta je moment, ne sviđa mi se boja, znaš, i onda radi dugme, to je bitno. Da, radi dugme i plavi. Ali nije lepa boja dugme. Aha, nebitno je da li je 3 linije koda. Pa ne, u zadnje vreme, 10 linije stvarno, koda. u posljednje vreme baš mislim, gledam da ne radim te stvari koje ljudi vide uglavnom. Nego sve pozadinski i to je okej skroz. Tako da, prihvatam da ja možda nemam muku za te stvari, da oni imaju kao okej. Dobro, ja pričam, pazi, ima kreativnosti u programiranju, u smislu kako će nešto da funkcioniše. Da li ti uvek dolaze s klijenti sa time da sa jasnim ili osmisli sistemsko rešenje? Znači, nama treba nešto, ali ne znamo kako to da izvedemo. Da, ako ti stvari uglavnom bude slobodno skoro. Mislim, njih ne zanima, što se tiče tih pozadinskih stvari. Zato što se ne vidi. Da, ne vidi se. I kao nije im bitno, kako je to urađeno, bitno im je da radi i to je to. Znači, vi niste kao kolega vaš iz kancelarije, kod kojem sam odneo On je u Matrixu, mi smo u bojama. Ne, mislim na drugog kolegu u kojem sam odneo vizitku, kazao šta treba da uradi, rekao je neću. Ja ću ti uraditi nešto lepo. Ja rekao dobro. I to je to. Dobro. Najgori klijent koji ste imali? Boris? Čekaj da se setim. Po ovo što sam Nikoli dao. Dobro. Zašto? Pa zato što, evo, da li si u Jamie pričao sad malo? Ne, ovo nije Jamie. Uglavnom je, jako je puno zahtevao, malo je plaćao. I kad je došlo do momenta da sam zahtevao... Dobar je bio. Dobra osnova. Mislim, on je dobro plaćao u početku, pa je posle zahtevao da ne plati izmene i sve, onda se rekao, ovako se ranje neće. Nismo u smislu se ni svađali, ništa, ja ovo gledam sve profesionalno, da to bude, ali smo se tu razišli s time da sam ja rekao da ja neću stići više da radim njegove projekte, ali sam imao dizajnera da me zameni i to je došao Nikola. Ali nisi imao nijednom neki ozbiljan problem s klijentom? Ne mogu da kažem da sam imao, iskreno. Nikola? Ne mogu. Da se setimo. Jamie je drugi najgori klijent. Najgori klijent je bio lik neki iz Koreje koji je mislio da može da naruči 30 stvari i da bude gotovo za 24 sata. I onda sam ja rekao da fizički ne mogu da stignem, uradit ću koliko mogu, da bi on svih 30 otkazao i poslao me na level 1 seller na Fiverru, što me unazadilo jedno dobro 2,5-3 meseca. Tako da... Možda konkurencija. Ne, verujem. Nisi razmišljao o tome, priznaj. Moguće je to se isto dešava. Ne, naručivo je dugo, bio je zadovoljan i u jednom trenutku mu je samo trebalo previše. Ja sam rekao, ja sam samo jedan čovek i
nemam više od 24 sata u danu. Ali iz toga si naučio nešto, pa si ograničio broj gigova koje može... Samo Evropa i Amerika sam ograničio. Tako sam Aha, to je. Regija. Pričali smo o broju gigova da si ograničio u isto vreme. Da, i to isto. To sam svakako, ali sam još malo isto. Sve je ograničeno. Znači, sad svaki naredni nivo se plaća dodatno. Vremenom dođete do toga. Dobro. Rašo, najgori klijent? To je ono kada radiš na sat, onda mi se možete dribla, i subotom i nedeljom i svaki dan bilo kada. I u suštini neki startup je bio i u petak, cijele nedelje sve gori i sve kao završili smo u petak sve dobro i kao srećan vikend, sve super odmaraj. I onda u subotu popodne kao je trebalo biš nešto jako hitno i stvarno jako treba. I kao dobro, tu izgubiš sat, dva i onda u nedelju uveče, znači 8-9 uveče kao jako... To je već skoro ponedeljak. Da, to je skoro pa ponedeljak, možda, da, u Nemačkoj nije zapravo ponedeljak, tako da nije. I kao stvarno jako treba nešto gori i nemam pojma hitno, a to ti je drugi, treći klijent kog si dobije kao, ok, moraš nešto, neći negativnu ocenu na početku baš. Ali da, uglavnom to nepoštovanje vremena i svega toga, to je znaš, kao vikend ti je slobodan odmar, vidimo se u ponedeljak i onda nije prošlo 12 sati kao treba. Nisi imao neki spor sa klijentom, tip osim sad ovih neprijatnih iskustava, cimanja nedeljom i ostalo, ali neki ozbiljniji problem s klijentom? Pa ne, uglavnom sam imao problem s mikromanagementom sa jednim klijentom, jer isto je bilo tako na sat i bilo je... Onda je skuplje. Da, što najgore nije, ne. I onda je bilo kao šta si radio tada, zašto smo radili duže nego što treba, zašto ovo, zašto ono i nosno tako driblanje oko pola sata vremena šta si radio i zašto nije gotovo. I u suštini s tim sam imao najviše problema i onda je bilo kao više nećemo ovako raditi i to je to. Kad si već pomenuo problem sa radnim vremenom, kako ti menadžinguješ svoje vreme? Freelanceri, ajde sad ono što smo se zezali na početku kao oni što vide radni ljudi iz javnih ustanova, freelanceri ne rade ništa, jer mogu da rade kad hoće i tako dalje, ali zapravo freelanceri mogu da rade mnogo više nego 8 sati dnevno. Sada, ko radi? Ko ne radi? Ko je uspio da nađe neki balans? I ti uspio da nađeš balans? Ne, s obzirom na dva klijenta i da su oba dugoročni i da nisu uglavnom male stvari koje se ispravljaju, to uglavnom bude više od 8 sati dnevno. Vrlo često i vikendom i kao... I kako ti izgleda nek tvoj management vremena? Ne znam, bukvalno. Gledam da završim ustanem 8-9, da završim 7-8-9 i kao to je to. Kako kada, nije svaki dan tako, ali kao u zadnjih par mjeseci stvarno bude tako. Ok, vikend ne svaki, ali kao... A vikendom? Vikendom pa kao kada. Kao kada. Dobro. Znači radiš non stop? Mislim da sam odlučio da imam samo jednog klijenta i da, pošto s njim stvarno imam dobru saradnju i sve i mogu da završim do 4-5 ko što inače ljudi rade 8 sati i da budem fuzonu to je to. Ali onako budeš alav malo i budeš fuzonu ok, možeš jedan klijent i mogu ja to da izguram i sve to i onda se zakopaš sam, ali ko će da nađe, mogu bi da nađe balans, verovatno, ali dok ne. Da, ako neću sad kaći. Oni su baš... Baš jasno. Ne znam koliko ima godina u prethodnom baš. Niđo, kako si ti koliko imaš godina? Piši na pravu. Neka. Ne, pa prvi 20 godina se radi tako, 24. Znači imam još jedno 4 godine. To vidim. Ako je full time, ja mislim da balans nema šanse da postoji. Full time freelance, mislim. Full time freelance, da. Misliš, jer ako je part time freelance, onda imaš balans između, imaš 8 sati posla i onda radiš freelance. Da. Hoću da kažem da, po meni, ako je neko freelancer, to je moguće full time. Da je to onako kao neki test period, da li ćeš ti da budeš neki preduzetnik ili nećeš. Ili si, mislim, ti faktički tada i jesi kao neki preduzetnik. Sad, ja ne znam nijednog preduzetnika koji radi samo 4 sata, bar ne u početku. Sad... Čekaj, full time je 4 sata? Full time. Prvih, šta, full time je 8 sati? Pa kad kažeš kao ne znam nijednog freelancera koji radi 4 sata, koji inače radi 4 sata? Pa... Osim Borisa. To je sad druga priča, to je sad next level. Tako da mislim da, eto, mislim da će, kao kažem, mislim da svako može da nađe balans ako misli da mu to treba. Freelance... Šta je za tebe balans? Ajde bolje tako. Ovako,
meni freelance omogućava da ja mogu da odem na 18 dana letovanja bez da tražim godišnji odmor i da se usklađujem sa ostalim kolegama i da itd. Ali mi isto tako oslobađa penzije i zdravstvenog osiguranja. Oslobađa, kako je to dobra reč. Oslobađa me težine penzije. Tako da nešto ti da, nešto ti uzme. Tako da uvek je tako. I ja sam birao ovo svesno. Sad, kažem, bilo je, ti znaš, svi znate, ti još ne. Ali ja sam... Ne znaju oni. On nije bio u Hubu tu, ja sam ovde bio deo inventara, ja sam Još uvek si. Dobro, da zavisi. Vikendom sam radio, sad ni ne radim vikendom, tako da tu malo dođe. Smanji se, ali to mora vremena. Pa dobro, to je. Da. U početku, u periodu dokazivanja, mislim da samo radi, grabi, dok se... Šta je za tebe danas balans? Osim letovanja od 18 dana. Dođeš u 8, završiš do 6, trening, kući, vikendom ne radiš. Eto, to je to. Dobro. Borisa? Od 8 do 4 vikendom ne radim. Pa to je bolji balans. Pa to je, nije uvijek bilo tako, to je zadnjih 2 godine, od kad sam počeo da radim full time za jednu firmu. Pre toga sam šarao, znači radio sam pre pone, posle pone, donekle, pa onda prekinem, pa uveče. Znači nisam imao neki balans. Meni je odgovaralo noću da radim, ali počelo je to baš da mi na zdravlje. I onda sam odustao, onda sam rekao da mi je od 8-4 sasvim dovoljno. Klijent ako će čekat će sutra dan. Zato gledam uvijek da radim na fiksno, ako je projekat na mesec dana, onda imam vremena. Ako je nešto za nedelju dana, onda opet rasporedim sebi sate kao koliko mi treba vremena i uvek stižem, nikad ne probijem rok. Tako da našao sam taj neki balans, evo, od 8 do 4 minuta sasvim dovoljno. Znači ti zapravo nisi freelancer. Nisam freelancer. Da. Dobro. Dobro. Ima pitanje? Ima, dobro. Što se tiče tog balansa, ste se susreli sa burnoutom ili imate neki osjećaj kada ne ilazi? Konstantan. Pa mi dizajneri imamo kreativni blok, kao što i PC i svi ostali imaju, taj blokiraš se, ne možeš da radiš, nemaš inspiraciju i sve i onda jednostavno uzmiš taj dan slobodno. Ne kažeš klijentu danas nisam dostupan, ako će shvatiti, razumeće i to je to, ako neće, mislim, ne treba ti takav klijent. Nažalost ne znaš dok ne dođeš do neke tačke, ali ako ćete razumeti, pustit ćete, čujete se sutra, ali ima rok, ispoštovat ćete i to je to. Ali dešavalo se da dođem i da gledam u monitor, ne znam što treba da radim. Totalno sam ovo. Tu se nadovezuje pitanje kako nalazite inspiraciju da prevaziđete to, pošto ste sami sa tim računarom i tamo taj klijent vam je dao zadatak i kako vi sad tu kliknete kao, ok, slobodan dan, ali opet... Pa coworking je jako dobro mesto za to, za inspiraciju. Znači, to razmenjivanje iskustava sa kolegama, nebitno da li dizajner ili ne, ali i veći deo inspiracije nalazim putem interneta, znači idem na sajtove gde ljudi postavljaju svoje radove i onda tražim tamo inspiraciju. U periodu sam nekad radio da sam sam nešto uzeo, aj sad ću da napravim, ne znam, gradsku kuću, samo linije, znači bez boje, bez ičega, možda nekom jednog dana nešto treba, ali meni je to dobra i praksa. Da naučim bolje alat, da koristim neke shortcutove na tastaturi, ali uglavnom internet. Znači Google Images, Behance, Dribbble i tako, razni sajtovi imaju gde se može naći inspiracija. Burnout, Niđo. Samo guraš, nema tu šta... Nema burnouta, to... Ide gas, što kaže, nema tu... Kad imaš upalu, onda radi dalje, to ću... Ne, mislim, ako je tako da, što kažeš, ide na zdravlje, onda polako, onda malo napraviš pauzu, ali... Nas motorije. Ali mislim, kako kažem, svaki projekat će proći, sad ako je taj burnout 3 meseca konstantan, to onda, mislim, ja ne znam, svaki čas Superman, ali ima dana kada, evo, svakog ponedeljka ja se pitam, pored ove veštačke inteligencije, da uopšte treba dođe na posao, ili će, sutra samo neko da me zameni. Ali onda ipak dođeš i shvatiš da nema šanse kad ja moram s ovima da se mačujem po 2-3 sata na Zoomu, da bi se... To neće ni AI. To neće niko. I to je to, znači, shvataš da imaš ipak neku, i to je to, ali feedback koji dobiješ nakon završenog projekta, kada su ljudi, prezadovoljni, pa te preporuče i tako, mislim, i onda to ti da... To ti izvuči iz burnouta. To ti da boost, to je sve.
Rašo, i s tim burnout? Pa jesam poprilično, ali ne, mislim, to dešava se kad tako zarađaš po ceo dan i nemaš vikend i tako zarađaš nedelju i po dve i kao nije ti dobro više, znaš, kao, dosta ti je svega i ništa, osjeti bukvalno da dan, dva odeš nešto, radiš, lutaš, šta god, samo da nisi, da ne razmišljaš, mislim, i onda razmišljaš, ali kao malo manje da spustiš loptu, nema pojma, meni je izduvni ventil, sednem auto i vozim se po gradu i kao, samo da nisam nigde i kao, to je to. Ali dešava se, mislim, desi kad se zaređa tako neki period i onda jednostavno ne možeš, praviš jako glupe greške, mislim, to najviše se na to odrazi. Što ili tipa neku glupost radiš ceo dan koji bi inače onako normalne glave uradio za sat vremena ili praviš baš neke banalne greške, onda ljudi skonto i budu fuzon kao jesi okej, kao nisam okej, znaš kao treba mi dan, dva da ništa i kao to je to. Nidžu, pomenuo si nove tehnologije. Kako se vi nosite sa ajde bolje da kažemo, novim trendovima prvo? Znači, zanemarimo tehnologije, to je drugi deo pitanja. Kako pratite nove trendove u vašim industrijama, programiranju, dizajnu, jer to se isto menja, šta je aktuelno, šta nije aktuelno, šta bi mogli da ponudite ili kako da fokusirate i unapredite vaš sam proizvod. A onda drugi deo pitanja je šta mislite sada o novim tehnologijama i koliko vas to ugrožava ili koliko vam možda pomaže da li koristite na neki način da, ako ništa drugo, sad je popularan najbanalniji ChatGPT, ali to je uglavnom pisani deo, pa da li je možda koristite za pisanje ponuda, pisanje ovih gigova, ne znam, pisanje koda, video sam gomila programera da koristi ChatGPT za rešavanje nekih problema. Rašo? Pa za pisanje koda sve što sam gledao daje jako neke osnovne stvari i nešto što nađeš na dokumentaciji, na bilo šta god da radiš, koji god jezikom da se baviš, ima ih u dokumentaciji, lako se nađu i kao ajde pomogne ti da ne moraš da tražiš po čitoj dokumentaciji. Tipa imao sam primer gde je trebalo da se istražuje dosta, da istražemo 3-4 stvari, šta ćemo od toga da koristimo, da poredimo cene, šta nude, šta ja znam, i onda tu postojiš pitanje tamo i on ti izlista uporediti ih sam i kao nice. Nisi radio 2 dana istraživo sve, nego si dobio na brzinu poređenje neko bazično, pa onda posle toga ako ćeš da tražiš dalje, okej, ali za tako neke stvari je dobro da se ne gubi vreme na te stvari. A sada će da piše sam kod iz početka za neke stvari kompletno, ne znam. Jesi gledao nešto od ovih drugih alata koji već kažu da prave sajtove, te pogledaš... Pa mislim kao okej, WordPress sajt da postavi, da stave 4 stranice, okej, ali da pišeš neku tu pozadinsku stvar i da ide mnogo dublje od toga kako samo nešto izgleda, nisam siguran koliko će moći da zameni baš. A kako ti pratiš nove tehnologije? Znači, koliko provodiš vremena učeći? Pa učeći dosta, uglavnom tehnički kako šta da radim, ali ne, zakutao sam se za jednu tehnologiju i to držim i dalje, to mi je neka kao baza za sve. Ali gledam da u njoj kao budem što bolje, kasnije da prebacim na nešto drugo, ali nisam nešto sada da istražujem nove tehnologije, da njih radim, jer u firmi da radimo to i kao držim se toga trenutno. Sad možda će me koštati za godinu, 2, 3, ali dobro. Za sad još nema mnogo vremena za to. Kako pratim trendove? Da, šta gledaš, kako učiš? Sjećam se uvek jednog od naših kolega koji je rekao tipa, jedan dobar deo dizajn posla jeste da provedeš tipa sate i sate gledajući druge dizajne. Znaš, i to je jedan deo isto posla. Jeste. Gledaš puno dizajnova, kako ih prave generalno, zašto ima nekih momenta da ti nikad nisi to pravio, niti imao potrebe za tim. Gledaš, znači to, naučiš si kako da koristiš još nešto na tom alatu. Ali trend u dizajnu vrlo sporo se menja i onda lako ga i pratiti. Uglavnom idem na popularne sajtove gde vrhunski dizajneri postavljaju svoje radove i onda to jednostavno samo pratim. Naprimjer, izvini samo... Behance i Dribbble. Dribbble je namenski baš za dizajnere, a Behance je mix. Znači, tamo mogu UI, UX, dizajneri, fotografi, čak i u fotografijama možeš naći isto neku lepu inspiraciju. I tamo zapratiš, to je kao Instagram manje više, zapratiš ljude koji ti interesuju dizajnere ili agencije i oni dnevno ili nekoliko puta nedeljno postoji nešto novo, što oni prati isto taj trend i onda samo ti pratiš njih. I onda tako treba nalaziš inspiraciju i pratiš generalno trend kako je sad. Trenutno je minimal.
je trendi u svetu i to sad se forsira da što manje boja, sivo, crno, bledo i akcenat je na jednoj jakoj boji i to je to. A jel si našao neki alat koji ti sad od novih tehnologija koji ti može Od novih pomoći? ništa, ChatGPT nisam čak ni otvorio da vidim kako to funkcioniše, mada ja to vidim kao još jedan koristan alat za da ti pomogne nekako u radu, mada meni on ne bi možda previše pomogu vektor ilustracija. Ne znam, nisam nešto puno istražio. Nisam puno u tome još zailazio. Niđo? Eto, samo da vratim jedan stepen nazad, kada ono kao, kako tražiš inspiraciju. Prvo da bi znao u koju inspiraciju tražim, ja prvo moram da ispitam vokabular mojih klijenata. I onda tu kada kažu želim nešto da izgleda, sad ću malo engleski. Vintage, fresh, ne znam, authentic. Onda ja kažem, ok, pošalji mi 2 slike što tebi predstavljaju vintage ili nešto što tebi predstavlja authentic, jer to što ti misliš ne mora znači da ja to mislim. I sad, kada on meni pošalje par primjera, onda ja već od prilike znam u šta mogu da se fokusiram i onda tako gledam. Tako tražim i što kažeš, na Google is your friend. Znači ideš lepo... Google Images. Google Images, Search by Image, Behance Dribble, ponekad 99 Design, tamo zna da bude dobrih stvari. Instagram isto. Pinterest, Instagram, sve živo. Ali što se tiče novih tehnologija, isprobao sam Midjourney, potrošio sve tokene, neću da ga platim. Još našao sam Stable Diffusion, sad ga koristim, super je. Ne može da da konačan rezultat, mada je problem u meni, u smislu ja još ne znam te promptove lepo da iskucam. Sad sam u fazi izučavanja promptova, pošto moraš da daš i negativne promptove, ne samo šta želiš da ima na slici, nego šta sve ne želiš da bi on znao šta da napravi. I onda posle svakako moraš u Photoshopu ili nečem još da doradiš, ali dovoljno, mislim, ako ćeš ti da iskucaš 3 rečenice i da za 10 sekundi dobiješ 4 slike ili 8 slika, to vreme, mislim, ok, nije ni približno kao u mojoj glavi, ali nešto od toga će biti dovoljno slično da mogu samo da preradim. Jer da napravim sam 8 rešenja, to su dani, to su sati, to je... Da. A to klijent ne mora da zna odakle sam ja izvukao to. Tako da, po meni, treba da se koriste maksimalno. Dobro. Ima li pitanje iz publike? Znam sad... Ja te pitam. Znači, sad vi ste iskusni radite u tom neko hoće da počne ili ima neko minimalno znanje. Photoshop dosta spominjete, a onako, koliko sam ja sad pratila jedno izvesno vreme, Canva da li je preuzela ili ne može da se meri sa Photoshopom? Sve zavisi šta želite, pošto je grafički dizajn sad širok pojam. Canva su šabloni koje vi možete malo da doradite na svoj način. Znači, Canva je namenjena isključivo za Facebook postove, Instagram postove, Google reklame tamo vamo. Znači, prezentacije, sve što vam je u suštini bitno da je brzo, da je relativno lepo i da izgleda profesionalno bez da vi morate da budete profesionalac. Ali ako neko vama kaže, imam curu plave kose u crvenoj haljini, ali ta haljina mora da bude ljubičasta, Canva ne može da vam pomogne. Znači, tu mora Photoshop, tu mora tabla za crtanje, tu mora malo neki touching da se nauči, to Photoshop. Znači, sve zavisi za šta vam treba. Canva je super alat i ja je koristim. Znači, za sve neke brze cake, čak i Pro Canva koju platite ima u sebi dodatak koji briše pozadinu bolje nego Photoshop. Kad kažeš, iseci mi ovu curu, izbaci pozadinu, Photoshop, čak i on koji je superiorni alat, ne može tako sa 2 klika. A neki kursevi, recimo, koji su tako objedinjeni? Kursevi, Udemy ima na Camsteru, ima to su na srpskom ako treba. Znači, srpski sajtovi za kurseve su Camster, kako se zove onaj drugi? Krojačeva škola. Krojačeva škola, a što se tiče engleskih kurseva, Udemy, Linda, mada na Linda, Skillshare, na Udemy je dovoljno. I to su $10, $12, $15, kako koji. I po mom nekom mišljenju, ako ima kurs od 20 sati, kurs od 40 sati, koliko god je ovaj skuplji od 40,
uzmite sa više časova. Zato što sigurno ima više sadržaja koja možete da pohvatate. S tim da ću reći da ja sam, pogledao kurs ilustratora 30% i dovoljno mi je da radim. Znači, jednostavno, ni ne morate ceo da prođete. Za najosnovnije stvari koje ćete 99% vremena da koristite, dovoljno je bukvalno prva trećina, četvrtina kursa. Pitamo, znači, pošto ste spomenuli da ste krenuli da radite freelance dok ste još i učili i postepeno se uhodavali s poslom, zanima me koliko je vama trebalo vremena da postanete, što bi rekli, full-time freelanceri? Dobro, ko će? Onog momenta kad uspeš sebi da, kako da kažem, zaradiš prihod, da možeš da živiš, da komodno se oceliš, ne znam kakva situacija, nije bitno. Ja sam živio sa roditeljima kad sam počeo, još sam bio 4. godina fakulteta i kad je to krenulo, kad sam završio faks, ja sam odlučio da se ocelim jer je to bilo dovoljno da ja mogu samostalno život da započnem. I tad sam rekao, sad sam full-time freelance, ja ne radim druge poslove sa strane, ne radim, ne znam, u kafiću, vikendom i tako, znači isključivo freelance. I na kraju dana moram sebe da hranim, platim račune, znači sve se svodi na to. Tako da kažem, ja sam počeo 12, recimo 14 sam bio full time. Eto, to znači trebalo mi neki godinu i pol, nepunih 2 godine, da steknem znanje, da znam da mogu, da kada ja otvorim malo, da znam da treba da idem, da kako da napravim nešto, kako da komuniciram s klijentom, i da znam da ću uspeti sebi da zaradim mesečno ovo da fino živim. Tako da nekih, sad to zavisi od procesa kod bilo koga, znači to... Ajde, možda je dobro pitanje isto, to smo pričali na više susreta, ali uvijek ima neko ko nije čuo. Kad počneš u freelance-u, onda kako ide određivanje cena? Jel odmah kreneš sa realnim cenama ili daj šta daš? Daj šta daš od početka. Svako ima svoju caku. Pa postepeno, znači kreneš nešto od ja sam krenuo sa $10 satnice, pa onda sam se tako nekako kad sam fiksne projekte računao, i onda sam postepeno kroz, ne znam koliko godina, samo tako 10, pa 12, 15, 18, 20 i je tako išlo. Trenutno mi je satnica 45, ali ne radim na sat, ali nekako na tu cenu se orijentišem na fiksne projekte. Znači treba će mi, ne znam, 5-6 sati puta 45 i to kažem klijentu. I tako sam, znači sam sebi određujem, niko ti ne određuje, kome odgovara cena, radit će s tobom, ko ne odgovara, neće to. Mislim, zato ti treba par godina da malo izgradiš portfolio i tako dalje. Za nas dizajnera je lakše sa portfolijom. Kod tebe isto išlo tako? Mene Upwork je išlo tako, Fiverr sam počeo namerno najniži i najbolji za te pare. Znači, to je bila moja filozofija da skupim prvih 30-50 ocena i da onda posle mogu da pojačam cenu. Znači, to je bila moja taktika, da budem najbolji za najmanje para. Rašo, kako ide u programiranju? Odmah išlo? Pa nije. Sajt za $10 nije bilo? Nije, pa dobro, ja sam prvo radio to u firmi, paralelno part-time je bilo svo vreme. I onda kad sam počeo, to je kad sam teo da mi freelance bude full-time, trebalo mi jedno 6 meseci, malo jače 6 do 9 meseci da imam full-time, da kažem, sad imam cijel dan posla. Mislim, za smenu jednoj, da kažem. Tako da trebalo je vremena. Što se tiče cena i toga, gledao sam baš da ne budem indijac, ali da malo samo iznad toga, čisto da, pa, pici, malo. Tako da, tek toliko da, opet sam bio niže od ljudi koji su bili aktivni, koji su radili redovno, ali nisam bio za $5 sat. Dobro, imali smo tu pitanje? Ima i on je prvi. Aha, izvini. Pa ja sam da pitati, da li ste ikada radili cold outreach, znači da vi pišete nekom klijentu, da vi tražite klijenta? Pretpostavljamo van platforme. Van platforme ili tipa puta mailom ili nešto. Pa ja ili iskreno nisam. Ja jesam i to je bukvalno kao u onim marketičkim firmama, 1 do 2% je feedback. Udarila korona, ja crtam izometrijske mape, nema posla, ne znam šta da radim i gledam koje zemlje imaju najviše kamp kuće, to jest kamp naselja gde dođeš sa autom ili kamp kućicom i šatorom i rekao, ajde da iscimam njih, pogledam, Australija ima najviše i ok, korona je, nema da, ali u kampove možeš svako svoj šator, znači nije hotel. I ja nađem nekog na Fiverru, Indijca ili već šta je bio, nije bitno, da mi nađe listu svih tih kampova, da mi nađe njihove mailove i da mi sve to sroči. I onda sam ja jedan šablonski email
sa PDF-om, sa mapama koje sam radio u tom fazonu koje želim da im prodam, slao od 1000 mailova, dobio sam 20 možda odgovora, od toga sa 3 sam radio, 4. me isprozivao, nije ni bitno. To je to. Znači, u suštini... Ajde ovako, koliko si platio Indica, koliko si vremena proveo i koliko si zaradio para? Indijac je bio U plaćen... odnosu na potrošeno... Indijac je bio 1 promil u odnosu na ono što sam zaradio od ova 4. Tako da, a vremena je bilo, eto, mislim, ono, ima MailChimp, to je da svim odjednom šalješ mail šablonski. Ja nisam to teo da se cimam, ja sam peške 1 po 1. 1000 komada. 1000 komada, korona nema posla, ne znaš šta da radiš. Dobro, mora se popuniti tih 8 sati. Ajde, Johnny priča, ajmo mi na cigaru. Dobro. Dobro, znači zaradio si, ono ti. Da. Dobro. Znači, isplati se. Isplati Nebitno što se, je promil. moraš se snaći. To je. Je li to bolje od Fiverr, mislim? Ne, Fiverr je toliko, mislim, oni sami imaju dobar SEO, oni toliko, svaki 3. youtuber koji se bavi nekim kreativnim poslom sad ima, platio sam ovog da mi uradi dizajn majice na Fiverru ili naruči istu stvar u različitim cenovnim rangovima, ne znam da ste ga videli, mislim, ja to nalećem, ali bukvalno imate youtubere. Tebi dođe. Na Fiverru vas klijent nađe, tako da to je to. Ti već ono skrati muke, ali zato moraš izgraditi dobar portfolio, dobre ocene, znači, bar negativni ti padaš na dnu liste na sajtu i nisi niko naći. Dobro, ali ja ću sad da pitam kontra, pošto znam šta pita. Koliko klijenata dođe na Fiverr, konkretno sad na Fiverr, ne na Upwork, u odnosu na to da želi i spreman je da plati realnu cenu, naspram toga koliko dođe za Fiverr? Za petaka? Evo ovako, u startu vama stoji cenovnik, jel? Znači kažete ovo, lupam društveni. To je u redu, da, ali... On mora da bude spreman da plati bar to koliko piše. Sad, mi kad sednemo i kad razgovaramo, ja imam u PDF-u price sheet, kako kažem, cenovnik. I kažem, znači, karte za društvene igre konkretno. Imate osnovna karta, kompleksnija karta, još kompleksnija karta, ultra mega giga karta. Ova je 20 do 30, ova je 40 do 60, ova je od 100 do 150, ova je 300 pa naviše. Desi. U kom fazonu ti želiš, nađi sebe, pa ćemo se dogovoriti puta broj komada i to je to. Vi klijentima morate da crtate bukvalno ono od A do Š, šta vi nudite i kako bi to izgledalo, da oni mogu da se snađu. I naravno kroz pitanja, kroz intervju s njima. Rašo? Suštini sve je bilo preko platforme ili ono na preporuku i to je to, ali dobro je što, bar na Upworku, kada već izgradite neki profil, nešto, onda uglavnom dešava se da vam šalju zahteve za neke stvari, da li duži kontrakt, da li kraći, da li nebitno, ali mislim dobro je što tamo mora da plati koliko je stavljeno, ovde vam on ponudi koliko on ponudi, to je to, ili ćete pregovarati ili nećete, tako da... Dobro, izvinjavam se, sad je bilo tu. Pričali ste na početku sve trojica da ste se specijalizovali u određenim granama, dizajna, programiranje. Kad ste prešli na tu neku specijalizaciju, pretpostavljam da ste krenuli kao generalni grafički dizajner ili kao backend programeri, da li ste vidjeli porast ili pad u potražnji, isto tako u prihodima, da li je bio porast ili pad, da li ste primetili neku razliku kad ste se odlučili da ste... Pa ja sam blagi porast vidio samo, pošto sam samo fokusirao se na to, samim tim sam savršio taj deo grafičkog dizajna i jednostavno sam vidio da sam mogao da naplaćujem više. Tako da sam blagi porast, nije nešto astronomski, ali bio je blagi porast, zato što sam samo fokusirao se na to. Jer druge poslove ne možeš nikad tu savršenstvo raditi ako se ne fokusiraš dovoljno na to. Znači ako ofrlje radiš, ofrlje ćeš biti plaćen. U mom iskustvu pada nema, znači, mislim, sve to ide postepeno. Ja nisam sad preko noći rekao, sad radim 3D i ja sad oddala samo to. Sve to ide postepeno, tako da i ta zarada je uvek postepena, ali uvek uzlazna. Pa uvek je uzlazna s tim da što više radiš, mislim što više si specijalizovan za nešto, može desiti da imaš manje posao na koje možeš da apliciraš, zavisi koliko usko u nešto ideš. Ali kontam da što više se specijalizuješ za nešto, da više možda naplatiš nego da radiš sve i svašta i pa da.
tako da uvek je dobro imati specijalizaciju neku i onda pored toga, ako te nešto zanima, da pored toga čačkaš i to dok ne dođeš do nekog nivoa, ali... Da li ste recimo nekim klijentima nudili, a hoćete da specijalizujete u nekoj određenoj grani i onda nudite im nekako te usluge da bi se i vi edukovali, a i da to znate. Pa evo sad konkretno radim društvene igre i sad radim kutiju, radim sve to, to je sve najobičniji flat dizajn koji oni štampaju pa posle se pravi nešto, ali ja njima ponudim da u 3D napravim već gotovu igru, kao da je već postavljeno na sto, kao neko se igra i izrenderujem sliku, da ne bi oni morali da naprave prototip pa da ga fotografišu, jer često im taj prototip treba dobrim pre da bi mogli za društvene mreže, za materijal, čak i za sam dizajn, da im bude lupam na zadnjem delu kutije ili u igrici u knjižici. Tako da, i onda im prodam i tu kao dodatnu uslugu, jer, bože moj, i to znam. Sad počeo sam sa mnogo jednostavnim stvarima u 3D-u, naravno, tako da. Dobro. Ko je tamo bio? Može? Kako ste odlučili za platformu na kojoj radite? Bila je jedina. Bukvalno, ali bukvalno je bila korona. Pucaš na Google top 10 platformi koje prve dve i ideš, mislim, 2012. tad još Upwork nije postojao. Postoje Elance, tako se zvao sajt, tad je bio najpopularniji, najbolji, rekao idem i ja tamo. Kolega jedan, kolega, blize prijatelj koji je već radio par meseci, rekao da je odlična platforma, rekao mi neke cake i rekao, pošto ja ne mogu napravio sam profil, počeo malo čačkam oko Photoshopa, pravio neke radove, kačio i počeo da apliciram. I tako je krenuo. Znači nisam ja, sad moram samo tamo. Posle kad je došao Odesk, koji je posle kad se spojio sa Elencom, pretvorio u Upwork, samo sam nastavio tamo. Pošto su migrirali tamo sve podatke i tvoj portfolio i ocene i sve u jedno, i jedan kalup i onda je bilo mnogo lakše. Isto je bio Upwork, izašao je Fiverr, rekao ajde da probam, bio je onaj freelancer i to sam probao. Šta je bio onaj Guru? Guru je isto bio. People per hour, tamo, ne znam. Top 5, ukucaš, prvi će biti Upwork, Fiverr i ne znam. Možda je bolje pitanje, zašto si ti ostao na Upworku, a ti si otišao na Fiverr? Ja sam napravio, Upwork mi je bio primarni kad sam napravio Fiverr. Ali sad ti je Fiverr primarni. Zato što se tamo ljudi javljaju. Znači, ja sam postao iskreno lenj. Ja na Upworku nisam poslao sad upit kao, to jest da se prijavljam na posao, ne pamtim. A zašto ti nisi otišao na Fiverr? Pa ja nisam lenj. Ja sam nekako već krenuo, našao sam neku caku, ajde da kažem kako da se klijentu obrati. Meni nije bio problem da apliciram na poslove. Znači, vidim neke interesantne projekte, ja apliciram i čekam. Sad čekam, ali uglavnom sam uvijek radio na par projekata i kako se smanjuje projekte, kako završavam, odmah već tražim nova 3, nova 4 i tako je krenuo. Jednostavno, na Fiverru sam čak i ja bio, ali meni se nisu tamo puno nešto javljali i vidio sam da to za baš sitne pare, mislim, Johnny Nikola je baš razradio, ja nisam nešto puno dao vremena tome i nisam hteo nešto razređujem da vam profil. Krašo, jesi ti imao i drugu opciju uopšte? Pa, na Fiverru, na Fiverru za programiranje kao nema šta specijalno. Dobro, ima neka druga platforma sad. Pa bio je People per hour i Freelancer, ja mislim još tada. Se zove Top S tim da... TopTal, imaš TopTal, da. Ali tamo teško budeš. Da, nisam bio toliko ambiciozan za to. Ali na People per hour sam probao i ništa se tamo baš nije dešavalo. Mislim, to je bilo 2020. 2021. korona i Upwork imao boom tada, baš onako popriličan. I baš je bilo brdo poslova i brdo svega i zakačio se na to i to je to. Dobro. Izvinjavam se, iza... Ne, upravo sam to pitanje ja kada postaviti to što ste vi postavili. Dobro, izvini. Super. Koliko sad nalazite, kako ste već izgradili određeni brand, koliko sad nalazite poslove van platforme? Pa, ne mnogo. Mislim, sad meni glavno dođu, ja postavljam ponekad i na Instagram, na Dribbble i tako neke platforme gde svoje radove. Znači, ja svoj sajt nemam. Nažalost, moja velika greška što nisam napravio na vreme, ali počeo sam koristiti te online platforme gde ti svoje radove možeš da staviš. Ljudi to komentarišu, ocenjuju i to ti možeš da šeruješ sa svojim klijentom da on vidi tvoje radove. Znači, to je meni kao rešio taj problem da ja nemam sajt, ali eto, imam ovu platformu koja već postoji, pa ajde tu sam postavio.
I na osnovu te platforme ljudi su počeli da mi šalju mailove, na Instagram sam postavljao pa su ljudi, vidio sam ovo što si postavio, sviđa mi se, da li bi mogao da mi prodaš ovo, znaš. I tako random su mi ljudi dolazili, čak i za fontove što sam prodavao, ljudi su dolazili da mi, mislim, pisali su mailovi kao zahvalnicu, čak i to neka ocena, mislim, hvala što si napravio ovaj font, dao ga džabe. Mislim, i to je takvih momenta je bilo. Ali ne tako često, ne mogu da kažemo. I dalje ja tražim, kuckam klijentima, vam pa nađem neke dugoročne klijente, radimo, ne znam, godinu dana, pa malo se stavim posao da tražim nešto dalje i tako. Rašo? To je generalno i meni pitanje kako da dođemo do tako nekih ljudi van platforme, jer malo je problem što smo vezani toliko za nju i sad neće ugasiti sutra, ali da je ugasi sutra kao da nađem klijenta i šta da radim. Onda sprijem za agenciju neku i da radim za njih, kao eventualno. Ali van platforme ne, nisam Nisi ni tražio? Pa van platforme ne, nisam. Johnny? Poslednjih par godina, kad se nađemo preko Zooma, ja svakako njihov mail tražim da bi im poslao onaj PDF i to je to. Meni oni ostanu negde u bazi. A često me oni kažu, preporučuju da kao da li želiš da, mislim imam nekog, preporučio sam te, samo mi reci da li želiš da on dođe na Fiverr kod tebe ili neka druga platforma ili hoćeš direktno 1 na 1 i onda tu nekad procenim šta mi je bolje. Kad je van platforme, onda je malo veći rizik, ali